tako, to mi je bio neki zadnji oslonac kad pogubim sve negde pozicije. Izbačen sam iz škole jedno, dva puta. Pa izbačen sam sa posta, praktično. Ostao bez posta. Ja sam se uvijek vraćao ovo. I ono što je zanimljivo, napisao sam valjda 15 knjiga, od toga 6-7 romana. Oni su svi odnosti. I ova lipa iza mene, koja je 120 godina stara, ona je uglavnom, ajde, da kažem metaforično, ispričala te priče. A drugo, pa dobro, kaže, kako vaš niko, vi stoliko vas ljudi bilo, da niko ne ode u partizane, neko, svi odšli u četnike. Pa nije, otišao je Ivan, kažem ja, u partizanima je bio. A ko je Ivan? Pa ko je? Onda je nestao. Zbudili su se. Jedno Ivan i vratio se iz četnika i vratio se iz partizana. Naravno. Je prežive? Preživo.